Evo, danas se nalazimo u centralnom objektu predškolske ustanove Galeb. Povod za današnju posjetu je realizacija projekta unapređenje prehrambeno-tehnoloških uslova u pomenutom objektu. Ja ovom prilikom želim da se zahvalim i direktorki Danijeli Lazić na ovoj posjeti i našoj narodnoj poslanici Nataši Ivanović. Naime, ovaj projekat je realizovan u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave Vlade Republike Srbije. Za ovaj projekat je izdvojeno ukupno 14 miliona i 600.000 dinara, od kojih je donacija ministarstva 13 miliona i 900, dok preostali iznos od 700.000 dinara obezbedila opština Petrovac na Mlavi iz našeg budžeta. Sam projekat je podrazumevao modernizaciju vešeraja i kuhinje u samom objektu vrtića, što ste mogli u samom obilasku da vidite. Svakako da će ovaj projekat doprineti kako boljim uslovima za rad samih zaposlenih u kuhinji, tako i za boravak naših najmlađih sugrađana. Ja takođe želim ovim putem i da se zahvalim Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave zaista na ovoj vrednoj donaciji koja svima znači. Ovo nije prvi projekat koji se realizuje od strane resornog ministarstva. Samo u ovoj godini smo realizovali takođe i projekat e-skupštinskog sistema koji je uveden u Skupštinu opštine Petrovac na Mlavi. Za taj projekat je takođe izdvojen zaista za naše neke uslove ozbiljan novac, nekih 16,5 miliona dinara. I u poslednje tri godine ovo je, čini mi se, peti projekat koji realizujemo u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Jedan kontinuirani proces što se tiče pripreme projekata koji zaista nama daje dobre rezultate s obzirom i na naš budžet koji je, nažalost, mali i stalno to napominjemo i mi iz rukovodstva opštine, ali je zaista, nažalost, to tako. I ovo je jedan pravi način da kroz pripremu projekata, kroz apliciranje ka višim nivoima vlasti, zacrtane projekte koje planiramo neki duži vremenski interval, realizujemo na najbolji način. Pored pomenutih iznosa, van ovog projekta je takođe išla i nabavka aspiratora za kuhinju u iznosu od 510.000 dinara i taj novac je direktno opredeljen iz budžeta opštine Petrovac na Mlavi. Želela bih ovom prilikom da su ime dece, svih zaposlenih i u svoje lično ime, zahvalim opštini Petrovac na Mlavi i Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, što su prepoznali veličinu problema sa kojima se suočavamo i našli načina da se ti problemi uspešno otklone. Nova oprema za vešernicu doprineće poboljšanju uslova rada zaposlenih, smanjenju stalnih troškova, jer su mašine nove generacije i energetski dosta efikasnije. A najvažnija dobit je zdravstvena bezbednost dece tokom njihovog boravka u vrtiću. Jedan od najznačajnijih činilaca za pravilan rast i razvoj, očuvanje i unapređenje zdravlja dece je pravilna ishrana u predškolskoj ustanovi, a nova kuhinska oprema pomoći će da se poboljša kvalitet pripreme hrane, kao i da se poveća raznovrsnost obroka. U narednom periodu uradit ćemo značajne promene u jelovniku kako bismo naše deci pružili maksimum kada je pravilna ishrana u pitanju. Još jednom hvala svima koji su učestvovali u ovom projektu, jer cilj koji smo postavili, a to je unapređenje kapacitete i kvaliteta rada kuhinje i vešernice, je postignut. Ja ću se nadovezati na ono što su rekli pomoćnik predsednika opštine Boris Gvozdić i direktorka predškolske ustanove Danijela Lazić, ali bi se zadržala i na priči da je ovo ipak projekat koji pripada i merama populacione politike. Kada je priča za bolji natalitet i o populacionoj politici koju vodi naša država, jedan od projekata je bio da se pomogne predškolskoj ustanovi Galeb,
Podsjetimo se, prvo je to bilo igralište u dvorištu za našu decu, a potom, evo sada, je i obnova kuhinje i vešeraja. To je jako važno jer su se popravili uslovi gde žive, rade i uče naši najmlađi u predškolskoj ustanovi. Kroz različite projekte koje smo uradili, tu je i projekat novog vrtića koji treba da se izgradi, jer priča o natalitetu, o podizanju nataliteta, o borbi za veći natalitet u Srbiji ne može da se odvija i ne može da funkcioniše bez predškolskih ustanova, koja je samo jedna u nizu karika koja je neophodna. Suština je da predškolska ustanova Galeb dobija mnogo veće i bolje uslove za rad, a naravno i deci se popravljaju standardi za bolji boravak. Vrtići su posebno važni i za ostanak mladih, jer kad se insistira na natalitetu, povećanju broja dece, važno je u potpunosti da mladim roditeljima i porodicama omogućite potpuni servis. I na kraju, rekla bih samo sve što smo dobili od Vlade Republike Srbije je samo potvrda i zahvalnost Vlade, to što smo tako posvećeni i volimo svoj grad. I ja bih još jedan put spomenula koliko nam je izašlo u susret Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, i hvala im što su imali sluha za naše najmlađe.